Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i dobrodošli. Uveliko pričamo o predstojećem sajmu privrede u Nišu. Veliki događaj, neumorni Bata Vasiljević, predsednik gradske opštine Pantelej, ne odustaje. Drugi sajam privrede, moj gost, ono, završne pripreme u toku, Bata kaže, sa sastanka pravo u studio, da sve to u četvrtak, kada je svečano otvaranje, je li tako? U 12 sati. U 12 sati. Dobar dan i dobrodošli, Bato. Dobar dan i vama i vašim gledocima i bolje vas našo. Kako je atmosfera onako pred sam sajam? Animirana čitava Srbija, kao što smo najavili. I kao što smo najavili, mi smo ovaj put aktivirali sve lokalne samouprave na celoj teritoriji Srbije i ono što mi očekujemo, imaćemo lokalne samouprave sa svojim privrednicima od Inđije do Dimitrovgrada, od Dimitrovgrada do Subotice i od Subotice do Preševa. To smo uspeli da obradimo kompletno, iako smo bili hendikepirani time što nismo mogli da imamo tačan termin održavanja sajma zbog zauzetosti hale. Mislim da bi mnogo više učesnika bilo nego što će i biti, ali biće i taman dovoljno da sajam nastavi da živi i da traje decenijama, a ja bih rekao i vekovima, jer to je ono što ovom gradu više nego treba. I ne samo gradu Nišu, biće to potrebno i državi Srbije. Bili ste uporni, držali ste se toga, nisu bile prognoze onako pojedinaca i kada ste organizovali prvi sajam bile ružičaste, međutim upornost i ideja da je gradu Nišu potreban takav sajam su urodili plodom i eto drugu godinu za redom. Kažemo, četvrtak i petak je sajam privrede, a ti termini u hali, koliko znam, subota i nedelje bokserski festival, boksing bokserski festival kickbokserskog kluba Niš. I da li postoji mogućnost, možda za narednu godinu, Bato, da taj tajming fisiramo i da mi možemo unapred 3 meseca da radimo kampanju? Ovo je bio hendikep, kada kažu može sad, pa zbog utakmica se odlaže tad, pa slobodan termin jurimo. Može u oktobru, pa može u novembru, pa može u decembru, a to pravi velike probleme. Ja se nadam da će svest da proradi kod svih onih koji treba da pomognu ovako jednoj manifestaciji, jer nije ovo potrebno opštini Pantelej i Bati Vasiljević. Ovo je potrebno pre svega gradu Nišu, a ja bih rekao i šire od toga i državi Srbiji. Jer lokalna samouprava nema sprečeg posla i nema važnijeg posla nego da bude servis građana i da bude servis privrede. Jer svi dobro znamo, bez privrede, bez proizvodnje, nema ni života. A ovo je jedinstvena prilika da mi okupimo na jednom mestu privrednike sa cele teritorije Srbije, što je nemoguće da se širi i van granica Srbije i ja sam ubeđen da će to tako i da bude. Mi smo kasno obavestili naše pobratimske opštine. Mnoge od njih su bile zainteresovane da uzmu učešće. Nažalost, zbog stalnog odlaganja termina jednostavno nije moglo i da se spremi da dođu na sajam. Nadam se do godine lično da će to biti drugačije, da ćemo barem 6 meseci unapred imati zakazan termin i da možemo da radimo. I ono što hoću da kažem, Žika, rekao si na samom početku, svi su nekako, da ne kažem, tiho, da li je tiho bojkotovanje ili tiha sujeta ili šta je u pitanju. Ili sabotiranje. Šta je u pitanju, ali jednostavno od onih od kojih se najviše očekivalo da uzmu učešće, pa ni ove godine ga nisu uzeli. Neću da nabrajam ko je to, verovatno će da se i prepoznaju o ovome. Onome ko je prevashodni zadatak da se bavi privredom, ni ove godine ne verujem da će i jednog privrednika da nam dovedu, a to je toliko o tom, o toj aktivaciji, o tom pomaganju, o tom sajmu. Prosto ne mogu da razumem. Tamo gde smo bili, gde je god u lokalnoj samoupravi, gde su ljudi došli iz privrede, to se vidi, to se na kilometar prepoznaje. Istog trenutka uzimaju učešće, istog trenutka se prijavljaju, istog trenutka obaveštavaju privrednike i okupljaju ih da uzmu učešće. Tamo gde su surovi političari, tamo toga nema. Tamo to teško prolazi, teško ide. Ali dobro, valjda ovaj drugi pokušaj
puno znači, pa će i oni koji se nisu nešto istakli u pomoći do godine reći, svaka čast čoveku, ajmo da i mi pomognemo malo. Uvek su dobrodošli. Ja očekujem kada ovo počne da živi punom snagom i punim kapacitetom, a mislim da će i od ove godine mi očekujemo stotinak lokalnih samouprava koje će uzeti učešće, pa neka bude samo po jedan i dva privrednika sa njima, evo prilike da taj sajam bude uspešniji nego prošle godine i svaki naredni će biti tako da to postane brend Niša, da to postane prepoznatljivo. I sto puta kažem, kada može jedan Novi Sad, kada može jedan, pomozi mi u Bugarskoj, Plovdiv, što ne može Niša? Pa Niš je raskrsnica, ne možete ni na istok, ni na zapad, dok ne prođete kroz Niš. E, samo me zanima, šta sutra već preko sutra u 12 sati, četvrtak i petak, hala Čair, u 12 sati, ali će kapije hale biti otvorene već u 10 sati, šta možemo da vidimo? Kapije sale će biti u 10 sati u četvrtak ujutru otvorene, a svečano otvaranje sajma je zakazano za 12 sati. I pored sajma privrede i preduzetništva biće organizovan sajam zapošljavanja i biće organizovano predavanje i edukacije i radionice za dualno obrazovanje koje je ovoj zemlji više nego potrebno i otuda veća šansa i veća potreba građana da u što većem broju posete sajam, jer je ulaz besplatan, nema nikakvog naplaćivanja, tako da će građani slobodno moći u svakom trenutku da posete sajam i da se informišu o svemu onome i da vide sve ono što naši proizvođači, naši privrednici nude i što će biti prisutno na ovom sajmu. Sajam je jako važan za te međusobne privredne kontakte, poslovne veze, sklapanje ugovora, a takođe, ovo što rekao ste, sajam zapošljavanja, biće sigurno mesta za one koji traže posao da sa CV-em dođu tamo, CV-em poslovnom biografijom, zovem, kako se to kaže. Svakako, biće tu prepoznatljivih kompanija koje imaju potrebu za angažovanjem nove radne snage i evo prilike da na tom samom sajmu mogu da dođu i do svog radnog mesta i do zapošljavanja, a to je dobra prilika i dobra šansa da u što većem broju nam dođu posetioci, jer smo i zainteresovani da taj sajam bude i posećen od strane građana, da što više građana vide, a i što više privrednika da se susretne i da razmene iskustva i u proizvodnji i u novim proizvodima i novim dostignućima i tehnologijama. Uvek je takva vrsta susreta privrednika više nego potrebna. Jer na kraju krajeva, pa ne bi ceo svet vapio i tražio i organizovao sajmove, da to nije potrebno i da to nema neku vrednost i neku cenu koja, još jednom kažem, grad Niš kao centar i privredni, i kulturni, i obrazovni, i sportski, i kako god hoćete, zaslužuje da ima sajam privrede. Ovi prvi koraci su najteži i mi ćemo da ih savladamo. Nadamo se da će nakon trećeg sajma biti mnogo drugačije, da će sami privrednici, same lokalne samouprave da se prijavljuju i da će se i specijalizovati sajmovi, jer mi danas organizujemo sajmove širokog spektra, znači nisu specijalizovani po vrstama, nego jednostavno svima je otvoren prostor i sajam da mogu da učestvuju od bankarstva, trgovine, osiguranja, proizvodnje, turizma i svega ostalog što uz to ide. Doći će vreme kada taj sajam bude prerastao, kada će morati da se grade i da se razmišlja o izgradnji prostora za održavanje sajmova. Raduje me to što sam
čuo da grad Niš je već raspisao javnu nabavku za projektovanje sajamskih prostora i to je upravo ono, a dok sajamski prostori budu urađeni, tada će sajam već naveliko da traje i da se omasovi i onda će i da se specijalizuje, da se održava po takvim vrstama, a do toga treba da se dođe, do toga treba neko da nosi na plećima nama. Mi se ne žalimo, nismo se umorili i nemamo nameru da stanemo. Obećali smo građanima da ćemo jednu takvu manifestaciju da im obezbedimo i na dobrom smo putu i siguran sam da će ovaj sajam biti još uspešniji nego prošle godine, a to je još jedan podstrek i još jedan dodatak da sledeće godine radimo još jače i još više i još bolje. Da, i preležat ćemo dečije bolesti, razume se. Dakle, još jednom četvrtak i petak, mi ćemo učiniti sve da građani pre svega čuju informaciju, dođu do hale Čajira, ne samo građani, već i privrednici, i Bože zdravlje, i sutra ćemo na tu temu i narednih dana i učiniti da, što vi rekao, sti po broju poseta, nadmaši onaj prethodni. Mi vas očekujemo i jednostavno smo navikli na televiziju Zonu da nas redovno prati u svojim aktivnostima i očekujemo vas redovno da propratite i ovo i da izveštavate na način kako vi to umete da radite pravovremeno, istinito i tačno i to je ono što nas raduje. Hvala Bato na gostovanju, još će biti priče, a sledeću gošću najavljujem prilogom, lepom pričom iz Brzog Broda. Gradi se novi vrtić u Brzom Brodu, bit će mesta za stotinak mališana, ukupna vrednost projekta je oko 40 miliona dinara. Bio juče tamo i gradonačelnik Darko Bulatović, najavio izgradnju još jednog vrtića u naselju 9. maj, a moja gošća je Svetlana Ceca Mitić, direktorka Pčelice, pa ćemo i o festivalima, manifestacijama, Zlatnoj pčelici, sve ono što nas očekuje u ovim, za decu, danima radosti, pa i za nas starije, što da ne, tu su slave, tu je Nova godina i tako dalje. Najavljujemo je pričom iz Brzog Broda. Niško naselje Brzi Brod naredne godine će dobiti novi vrtić u kome će biti mesta za stotinak mališana. Vrtić će biti u staroj zgradi osnovne škole dr. Zoran Đinđić koja se kompletno rekonstruiše i dobija još jedan sprat. Od planiranih 700 kvadrata 350 će biti dograđeno. Radove je obišao gradonačelnik Niša. Računajući tri nova privatna vrtića koja ćemo sledeće godine finansirati i čiji kapaciteti će biti stavljeni u službu pre svega dece, roditelja, rekao bih svega onoga što je radila pčelica, ukupno će ih biti šest, tako da možemo da kažemo da kao grad dajemo baš veliki doprinos kako bi se smanjile liste čekanja. Vrtić će mnogo značiti deci iz ovog velikog niškog naselja koja su trenutno usmerena ka vrtićima u naselju Nikola Tesla, Niškoj banji i Trošarini. Mi smo veoma srećni što ćemo i na ovom području dobiti vrtić koji će omogućiti mališanima sa ove teritorije da negde u blizini svojih domova imaju mesto gde će boraviti i gde će učiti ono što im je kasnije potrebno za polazak u školu. Gradska opština, kao što znate, ima dosta vrtića na našoj teritoriji. Ono što je bilo jako problematično je vrtić u Brzom Brodu. Potrudili smo se u saradnji sa gradom da krenemo sa rekonstrukcijom i ovog vrtića, s obzirom da na ovoj teritoriji živi ogroman broj ljudi. Bulatović je za narednu godinu najavio početak izgradnje još jednog vrtića u naselju 9. maj, a zatim i u drugim delovima grada u kojima za to postoji potreba. Tu je, može. Svetlana Ceca Mitić, moja gošća. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Ovo su lepe najave, ovo je izvesno za Brzi Brod, sad nadamo se će biti izvesno i za Novo Selo, odnosno naselje 9. maj, kada je reč o izgradnji vrtića. Ja sam sasvim sigurna da će biti izvesno, budući da grad sve ono što obeća i ispuni, zaista puno rade sa nama i pčelica im je, čini mi se, jedna od najdragocenijih ustanova u gradu. E da, pričali smo jutros baš o tome kako je nekad u svakom perifernom naselju ulici bilo po 20 mališana. Da. Pa nije bilo ni potrebe toliko za vrtićima, deca su se igrala sa svojim vršnjacima. Međutim, danas kada govorimo o socijalizaciji dece, vrtić zauzima ključ
ključno i najbitnije mesto. Možda je to razlog zašto je tolike potrebe sada, čak i uslovima, kada ima ko da čuva decu, misli na bake i deke, da roditelji jednostavno žele da to dete odrasta u društvu svojih vršnjaka. Otuda i pritisak, svojevrsni pritisak na vrtiće pčelice. Znate kako, vrtić je preko potreban svakom detetu za zdravo odrastanje i naravno u vrtiću dete nauči sve ono što je potrebno za kasniji život. Budući da u našoj ustanovi posluje čak 26 vrtića, mi jesmo popunili sve kapacitete, imamo oko 6300 upisanih mališana, ali zaista je potrebno bar još 2 do 3 velika vrtića da bismo svu decu obuhvatili predškolskim vaspitanjem i obrazovanjem. Grad radi na tome, radi se vrtić u Brzom Brodu, videli smo, očekujemo i vrtić u naselju 9. maj, vidjet ćemo gde ćemo još graditi, ali radi se na tome. I to je lepa priča. Što se tiče liste čekanja, ona je smanjena u odnosu na prethodni period, međutim još uvek ima ono, kandidata. Nekima više gori pod nogama, nekima manje, a i u ostalom svi ti roditelji, moramo da ih razumemo, upravo zbog toga odrastanja dece, žele da te deca budu sa svojim vršnjacima. Između ostalog i ta želja. Kako su te stvari po tom pitanju? Da, lista čekanja se smanjila, budući da smo otvorili nove grupe gde god je bilo kapaciteta. Otvorili smo novi vrtić Zeka u Medoševcu. Imamo i vrtić Sunce koji smo dobili od Uvanske industrije Niš. Grad je to renovirao, uradio i tako smo smanjili listu čekanja. Sada je negde oko 1630 mališana, da, a bila je oko 2500 do 2700, to je bio neki prosek. I dobro. E, sada ulazimo u ono što posebno zanima i roditelje, i porodicu, a i dečicu. Decembar je mesec radovanja, sve od, ajde kažemo, sredine decembra meseca, preko Zlatne pčelice, Nove godine, Deda Mraza, Božića, pa radovat ćemo se tamo i za Vaskrs. Da. Šta nam je pčelica spremila za to? To je Cecina specijalnost, pretpostavljam. Da napravi spektakl, manifestaciju, karneval, šta već? Naravno. Znate kako, pčelica je vaš spitno-obrazovna ustanova. Naša osnovna delatnost je vaspitanje i obrazovanje dece. Ja sam zaista srećena kad imam vremena da se bavim time zajedno sa vaspitačima i stručnim timom koji radi sa decom u našim vrtićima. Za decembar smo pripremili mnoštvo manifestacija. Pre svega priredbe u svim vrtićima, susrete sa Deda Mrazom, sve ono što ide uz Novu godinu, jelke, paketići, razne pahuljice, razni patuljci, ali o tome ćemo nešto kasnije. Ono što je najvažnije, to je naš festival Zlatna pčelica, koji će se dogoditi 21. decembra u Domu vojske u 19 sati. Ja vas pozivam da dođete. Kako to zvuči, Dom vojske? Ja sam bio nedavno, pre par dana, na koncertu Vlatka Stefanovskog. 1000 ljudi, 1000 mesta. Hoćemo da ispunimo sva ta mesta. Hoćemo sigurno. Izgleda to fantastično kad je puna sala. Za festival se uvek traži karta više. Prošle godine je bilo prepuno. Mnogi su čak i stajali, ali su došli da pozdrave mališane i da vide koliko je tu talenta na sceni. Jer mi pre svega postojimo da prepoznamo talente, kasnije ih negujemo zajedno sa roditeljima. I sasvim sam sigurna da će neko od tih mališana koji će se pojaviti na sceni sigurno biti neka zvezda ili neki umetnik koji će biti vredan pažnje. To jest na kraju tako bude. Da, to je najvažnije. I svako od poznatih muzičara kaže počeo sam u vrtiću, na tom festivalu, nastavio u dečijem centru, na majskoj pesmi i tako dalje. Dobro, veliki je to posao i organizacija. Imamo li neku konačnu playlistu što bi sad ovo moglo da se kaže? Da, posao je veliki. Krenuli smo još početkom novembra. Umetnički direktor festivala je profesor muzike Nenad Stošić. Organizator festivala je Vanja Janačković. Na sceni će se pojaviti 35 solista. Pojavit će se naš hor Zlatne pčelice. Pojavit će se hor malo starije dece niže muzičke škole. Zaista će biti sve divno i spektakularno. I ja vas pozivam da dođete i obavezno da snimite festival. Da li će biti Deda Mraza? Eto, to me zanima. Ne znam, za poklone, boga mi, vrlo je nezgodna i neprijatna situacija. Morao bi za sve paketiće da obezbedi, a Deda Mraz proživio ovo naše vreme. Jel da, neke su govorili stabilizacije inflacije, sada ovako. Sa Deda Mrazom sam u kontaktu, kaže da će doći ako bude onako snežno vreme i dobro za njegov dolazak. Ja sam sigurna da će održati obećanje, ali neka to bude tajna. Kako je blago toj deci koja veruju Deda Mraza, divno. Treba to pospešivati, tu veru u Deda Mraza. Treba. I treba ostati dete.
Ponekad mi se čini da i ja verujem u Deda Mraza i to je možda dobro. Kako je to bilo zanimljivo? Ja sećam onih 70, ranih 70-ih i sad čekali smo novu godinu, ali roditelji su mudro to krili. Nisu govorili kakvi Deda Mraz gluposti, nije bilo društvenih mreža, nismo mogli da znamo da postoji ili ne postoji. Ali smo bili ubeđeni da postoji. To je bio strašan doživljaj kad se spustimo. Ne znam, Ceco, pamtiš li to u robnoj kući Pionir i Beograd? E kako, gde bio je Deda Mraz? Kad vidiš Deda Mraza, to je... Doživljaj. Doživljaj. A i bili su mudri, bili moderni. Deda Mraz, nije to bilo sada nalepi od jamboli ova brada. Mislim, to su bile prave brade, to je bila šminka u ono vreme priča. Izgledao kao deda, baš onako malo pogrbljen. Lepo je što deca veruju i treba im učiniti taj ugođaj. E, sada, što se tiče same scene, pretpostavljam da je Ceca i oko toga organizma, bude šljokica, zvezdica, bit će tako. Šljokice, zvezdice, pahuljice, veliki video BIM, što je nešto novo i vidjet ćete, bit će zaista fantastično, ne bih otkrivala sve tajne. 36 pesama, to je čitav koncert, je tako? Ne, 15 pesama, 36 mališana. 36 solista, oni će pevati na sceni, bit će kao pravi pevači, hor koji ih prati i imat ćemo čak i jednu ritmičku grupu, pravi festival. Pravi festival, svaka čast. E, a ono što se očekuju, što očekuju roditelji, to je da u samim vrtićima budu organizovane male zabave. Pa znam da je tvoja vizija bila da imamo i predstave male za decu. Hoćemo li tu praksu da nastavimo ili ne? To je jako lepo. I još ću nešto posle pitam, ali prvo taj deo me zanima. Da. Predstave se spremaju u svim vrtićima. Vaspitači su vredno radili. Poslednja dva meseca pripremamo novu godinu. U zajedništvu sa savetom roditelja dogovorit ćemo se da li će deca dobiti grupne paketiće ili pojedinačne. U toku su roditeljski sastanci gde vaspitači dogovaraju sa roditeljima. A ono što će biti iznenađenje, to je da ćemo od opštine Medijana dobiti jelke, prave pravcate jelke za sve vrtiće koji se nalaze na teritoriji te opštine, gde će vaspitači zajedno sa decom kititi jelke, a kad prođu svi praznici, onda ćemo te jelke posaditi u dvorištu vrtića. Što bi to bilo dobro? Divna ideja. E, ovako ćemo, ajde, u svakom dvorištu valjda ima toliko mesta, pa onda jednu jelku koju, jel da, okitimo za ovu 2018. godinu, posadimo sutra dana ispred jelke tabla. Uz ovu jelku smo se radovali 2019. godini, pa sledeće, ovo jelku smo se radili 2020. godine. I tako, onaj jedan špalir od jelki sa nove godine. Mislim da to bi moglo bude zanimljivo. Došlo vreme da se... Odlična ideja, odlična ideja, Žiko. I onda, u svaku jelku, neka godina arhiva, fotografije, sve to, pa, na primjer, neko dete kroz 20 godina dođe, aha, sećam se ove okićene jelke, ali kažete, aha, tu su i fotografije i snimci sa tog događaja. Lepo, e sad, dolazimo do paketića i tu će roditelji, daćemo im malo prostora da pitaju eventualno nešto kasnije, ukoliko je bio pitanje, da li grupni ili pojedinačni paketići? E, to je nekako bila dilema. E sad, nekako i Ceca bi najradije volila da se roditelji dogovore od jednog dobavljača, nađu zajednički jezik oko cene, kupe istovetne paketići i to da se podeli. Da. Druga varijanta je da svako donosi od kuće, pa jedan će da bude veći, drugi će da bude manji, pa neće onom detetu baš da bude pravo kada vidi neki veliki bager ili lutku u paketiću od pola metra ili metar. Šta ćemo da radimo po tom pitanju? Kad su paketići u pitanju, roditelji biraju, roditelji se dogovaraju i to je njihova organizacija. Ono što mi savjetujemo, to je da su dobre dve varijante. Ili da deca dobiju grupni paketić, naravno zajedno sa vaspitačima da odaberu igračke i slatkiše koji će se naći u tom paketiću. Mada ja uvek savjetujem da tu budu i neke knjige i slikovnice da bismo decu učili da vole knjigu jer će im to biti preko potrebno za život. A što se tiče pojedinačnih paketića, savjetujemo roditeljima da obavezno budu potpuno isti, da sadržaj paketića bude isti, jer kod nas u vrtiću su sva deca ista i nema podela. Roditelji to shvataju i nadam se da će biti onako kako smo se dogovorili. Je dobro. Otvara se još jedno pitanje. Želeo bih o tome malo da pričamo. Govorimo o našoj deci, o odrastanju. Poslednji dan smo baš u našem programu vodili razgovore na tu temu, pa i jutro sa Goranom Malovićem, logopedom, Gogom Logom, kako ga znaju deca.
Preko potrebno je toj deci druženje, razgovor, priča, ali i privikavanje na neke prirodne uslove. Pa smo navodili primere iz nekih skandinavskih zemalja gde deca vrlo često završe u blatu, jer vaspitači i taj sistem smatra da dete mora i na taj način da ostane u sredinu. Pa se deca izvode na jak pljusak, da borave u kabanicama, ne da premrznu i da se prehlade, ali neko vreme da provedu. Pa dozvoljeno da se deca umažu u bojama, da naprave, jel da dar mar roditeljima koji će morati peru, ali jedan drugačiji vid sada je trend u Evropi vaspitavanja u samim vrtićima. Kod nas ne znam da li bi se to primilo, nisam baš siguran da dete dođe kući, roditelj po dete ono svoje izmazano, ne znam kako bi roditelji reagovali da vi napravite jednu baricu i da pustite decu da prave od blata neke igračke, neke skulpture, ali očito da i ovi na zapadu to ne rade bez razloga. Da. Dete tako stiče imunitet i upoznaje svet oko sebe. Mi se trudimo, pričamo sa roditeljima, radimo različite radionice i predavanja i nekako pokušavamo da menjamo svest roditelju. To je teško bilo. Mnogo je teško. Znate, nije dobro čuvati dete ispod staklenog zvona. Stakleno zvono nas čuva od nekih neprijatnosti, ali nas čuva i od nekih dobrih stvari koje bi možda mogli da doživimo u životu. Zato apelujem na roditelje da puste decu da budu deca. Pa šta i ako nekad ogrebu koleno, i ako padnu, i ako izmažu trenerku u temperama, nije to tako strašno. Čini mi se da roditelji polako prihvataju taj način vaspitanja i obrazovanja i sasvim sam sigurna da će to uspeti i kod nas, budući da se priprema novi plan i program koji će se zvati Godine uzleta, što znači da će deca učiti svet oko sebe samo kroz igru i na otvorenom prostoru. I to otvoreni prostor. Ja se uvijek radujem kada vidim vaše divne vaspitače koje povedu kolone prema čajiru, pa idu za ruke se držite, dva i dva u red, pa jedna vaspitačica izlazi za ustavlje sa obrazovanjem, znači staju i poštuju i odlazim u čajer. Fantastična slika. Čini mi se da je ranijih godina, kad kažem ranijih godina, pre 20-30 godine, bilo više takvih slika. Da li je to vaše, odnosno tvoje, s obzirom na to smo prijatelji, dugi niz godina opredeljenje? Jeste, mi smo krenuli još prošle godine, nekih pre godinu i po dana, sa tim otvaranjem prema lokalnoj zajednici, što znači da su deca obišla sve institucije, sve ustanove, sve parkove u gradu i sve to može da se prati na našoj stranici Pčelice Ćirilično, gde smo, slobodno mogu da kažem, sa ponosom krenuli u te godine uzleta, gde mališani svet oko sebe upoznaju samo na otvorenom prostoru i kroz različite oglede i eksperimente sa sveta. I to je lepo, ono, ćirilično što kažemo, da li zbog mobilnih telefona nekako prvo se nauči, to je i naša srpska latinica, to se razumemo, naše pismo, naša srpska latinica sa onim č, š i tako dalje. Međutim, nekako nam je bliža i nekako je ćirilica nešto što treba da čuvamo i negujemo. Raduje me to. I mi smo, ono, naravno učili u trećem razredu latinicu, ali smo ono, bukvar, zna se šta je bukvar. Ćirilicu pisali do trećeg razreda, pa u trećem razredu upoznavali latinicu, a u četvrtom slovenački, makedonski jezik, u petom dalje osnove i tako dalje. Govorimo o nekom obrazovanju davno prošlim vremenima. Lepo je to za ćirilicu. Treba negovati ćirilicu, treba negovati sve naše nacionalne vrednosti, identitete. Mi u novembru mesecu imamo mesec kada decu upoznajemo sa tradicionalnim vrednostima i veoma smo ponosni na to. Imamo priredbe gde deca glume u nošnjama srpskim. Divno. Imamo priredbe gde deca uče stare pesme koje su se nekada pevale i ja ću vas sigurno pozvati jednom prilikom da i to snimite. Divne su slike. Ja moram da kažem, kao vrlo često čujemo kritiku na račun omladine, ali ja onda se pitam svih ovih godina šta se to desi našoj deci omladini u nekim godinama odrastanja. Pa onda imamo sjajno mališanu vrtiću, to je, mislim, priča za sebe, lepota. Osnovci, niži razli, radim sa njima, manifestacije te događaje, sjajna priča. Mlađi osnovci, stariji osnovci i onda nekako u tim adolescenskim godinama pogubimo malo konce. E, valja razmišljati i o tim godinama, ali za neku dugu priču da ne čekate dugo na otvorenoj telefonskoj liniji. Želimo da vas pozdravimo. Hvala što nas gledate. Predstavite nam se i pretpostavljam želite moju gošću Cecu nešto pitate.
A Žiko, ko bi drugi mogao da bude na... Slavka Dinić. Tako je. Gađi Han, Pirot, Slavinje i tako dalje. A Zatko... krajina, Žiko, ja više ne sam da pričam. Ajmo brzo, Zlatka. Brzo, prvo, veliki pozdrav za direktorku. Ali, Žiko, ja moram da kažem, to što ti pominješ skandinavske zemlje, pa naši, ja, moji unuci, evo, četvrta unuka je u vrti Cvrčak. Ja sam emotivno vezana. Prvo, da ti kažem, unuka Jana i Sergij su predškolsko imali, vaspitači su fenomenalni. Sada, predškolac mi je Andrej, imali su fantastičnu priredbu, neka potvrdi direktorka, glumili su voditelje, oni su bili prisutni. Ja sam bila oduševljena kada sam mog unuka Andreja gledala, ja sam plakala. Kako on vodi program, kako oni igraju kolo, kako se ponašaju. A to što kažeš da li se prljaju, pa uprljaju se sa plastelinom, pa neka ih, pa deca treba da se prljaju, pa da li vaspitačice su, Vidica Ivana, pošto su to predškolci, one su žene za sve pohvale. Tara je sada pošla u vrtić. Nemam komentara, tamo je, brate, kao u Vojnoj akademiji. Išli su, Žiko, kaže socijalizacija, mi smo ih pustili da idu i na zimovanje. Kad su se deca sa Kopovnika vratila, mali 4-5 godina, kao da su došli sa Vojne akademije. Pa sve pohvale za vaspitačice. Hvala. Pa sve pohvale za pelicu. Hvala Zlatka. Prijetno. Što kažemo, neka se prljaju, nemoj da se cepaju. To bi bio najveći problem sa igre kad se vratim sa pocepanim pantalonama. Da. E, to je. To se nije praštalo tako lako. E, dobro. Evo i nekih pitanja. U stvari, Cesto, predlažem da vidimo im obaveze što se reklama tiče. Dobro. Reklamni blok, pa onda još jedno 10 minuta da odgovaramo na neka pitanja. Može? Može, naravno. Ajmo Preventa Medic reklame, a potom imat ćemo vremena za još dva, tri uključenja. Eto tako. E, tu smo. I dobro, ima još nekoliko stvari. Imamo vremena za dva pitanja onako uživo, jer Sofija Rodić čeka. Sofija ima 9 godini, šampion je u brzom klizanju. Wow, kako to dobro zvuči. E da, kakva je saradnja roditelja i vaspitača? Rekla si mi pre otprilike godinu dana, moj prvenstveni cilj biće da napravim malo bolju atmosferu od one koja je postojala tada. Jesmo li napravili bolju atmosferu? Jesmo, mogu da kažem da jesmo. Zaista treba tu i tamo još raditi na saradnji roditelja i vaspitača, koja bi morala da se zasniva na međusobnom uvažavanju, međusobnom poverenju, a sve to u interesu deteta koje boravi u našim vrtićima. Jeste, atmosfera je mnogo bolja, roditelji razumeju potrebu vaspitača da rade sa decom po planu i programu. Naravno, poštujemo i njihova mišljenja, njihove sugestije, radimo sa roditeljima individualno i grupno i zaista mislim da se to primećuje i u vrtićima. Atmosfera je krajnje drugačija, pozitivna, nasmejana. Vaspitači imaju punu slobodu da rade onako kako treba da rade i ja sam zaista zadovoljna. A da čujemo da li ste vi zadovoljni. Dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, slušamo vas. Htela bih da pitam direktorku zašto nije održala obećanje. Zvala sam je na Belomir televiziji, rekla da će moja unuka da bude sigurno primljena, pošto oba roditelja rade, međutim... Kako se unuka zove? Molim, unuka se zove Ristić Dunja. Dunja, odakle je ona? Ona je izišla iz Branka Bjegović, vrtić Panda. Vrtić Panda. Evo zapisao sam. Ajde da vidimo. I nadam se da će direktorka da jednom konačno pozovu. Dobro, a volila bi direktorka da može, pretpostavljamo. Ajde, šta možemo za Dunju Ristić? Da vas pitam nešto, ja nikako ne mogu drugačije da dođem u kontakt sa njom. Pa... I zovem za kadar kod sekretarice, nije tu i sad sam mi se ukazala prilika. E pa dobro, to mu dođe isto bitno da smo zapisali Dunja Ristić, Branko Bjegović, vrtić Panda. Da, čini mi se da se sećam ove slušateljke, odnosno gledateljke. Moram da kažem da će Dunja verovatno biti primljena ukoliko se roditelji pojave kod nas u call centru, jer mi ne zovemo roditelje, oni moraju da dođu i da se interesuju. Ja jesam zapisala ime, ali se roditelji nisu pojavili i evo ja preporučujem baki da se neko od roditelja pojavi kod nas, da vidimo kakve su naše mogućnosti i dete će biti primljeno. I dobro, razgovori sa roditeljima, nekako,
Svi bismo želili ono, sa prvim čovekom čelice. To nekada nije izvodljivo. Mi smo u kontaktu vrlo često, sastanci, da, predavanje, inovacije, program rada. Ja vrlo dobro znam i radim taj posao i znam dve, tri stranke tokom prepodneva, već četvrta mi remeti redovne aktivnosti. Da. Koliko imamo vremena za te razgovore sa roditeljima? Znate, i sa strankama, ajde kažemo, oni bi lično kod vas. Da, svi bi lično kod mene, ali ja sam odredila dan za prijem roditelja, to je petak, od 10 do 11, oni mogu da se prijave kod moje sekretarice i da zakažu sastanak sa mnom, a od 11 do 12 je prijem zaposlenih. E, dobro, evo i još jedno pitanje, Halo, izvolite. Poštovanje, gospodin Žiko, i poštovanje vašoj gošći, konkretno... Konkretno, Petronijeviću, slušamo. Evo, mogu da pohvalim direktoricu, učesnik sam bio u akcije Delinskog visa, ono je stvarno lepota. Imate li u planu direktorka? Imam moralnu obavezu, tamo su mi išli u Leptirić, treba da se sredi i ograda i spolja, tako da, evo, nudim se kao građevinac, omladince, dole sa medijane, organizujte, ja ću da učestvujem. Prijatno i sve najbolje želim u radu. E, dobro. Hvala puno, u pravu je ovaj gledalac. Zaista imamo u planu da sredimo Leptirić i dvorište i vrtić. To je jedan od naših najstarijih vrtića. Za sada smo sredili dvorište tako što su vaspitači sve to odradili i imali smo pomoć omladinaca iz Delinskog visa. Nadam se da ćemo to nastaviti ovog proleća, odnosno sledeće godine, i sasvim sam sigurna da će Leptirić biti jedan od najlepših vrtića u gradu. Svakako hvala vam na ponudi, javit ću vam se i potražit ću pomoć. E, dobro, imam ja kontakte kada reču o Petroniviću. Da, odlično. Šta je sa kantinama? Čitam ovih dana, aktuelna stvar. Meni je nekako najaktuelnije da niko neće ostati bez posla. Ajmo. Ono što je najvažnije, tačno je da niko neće ostati bez posla. Mi smo formirali, odnosno gradonačelnik je imenovao jednu radnu grupu 24. jula ove godine, gde smo radili analize. U radnoj grupi su bili ljudi iz obrazovanja, iz finansija, naravno naša stručna služba. Došlo se do zaključka da kantine posluju u minusu, odnosno od 24 kantine samo 3 posluju pozitivno, negde oko 30 miliona je godišnje gubitak. Došlo se do zaključka da postepeno treba zatvarati kantine, dakle to se neće desiti preko noći. Svi koji rade na kantinama neće ostati bez posla, bit će im ponuđeno radno mesto u našoj ustanovi, naravno shodno njihovom obrazovanju i diplomi koju poseduju, i mislim da će biti sve u redu sa tim. Imaš samo toliko vremena da čujemo brzinsko pitanje i još brži odgovor. Izvolite. Moje poštovanje, Žiko. Slušamo. Zoran je ovde, hteo bih da pozdravim vašeg gosta. Dobro. I hteo bih da pitam nešto. U vezi sa obdaništem koje se nalazi u Rasadniku. Dobro. Vaspitačice iz tog obdaništa dovode decu kod nas, Žikom, u onom parku u Staru železničku koloniju da se igraju. Dobro. Međutim, ja sam gledao tamo, sa južne strane obdaništa postoje između dve zgrade, ima veliki prostor koji bi mogao da se sredi i da se naprave tu, da vaspitačice tu izvode decu, to je odmah do obdanište, da nema potrebe da ih ovamo vode, decu vode ih, zato što ima i saobraćaj, prolaze jednu raskrsnicu, da bi došli do nas. Nemamo ništa protiv da deca dolaze i volimo kad dođu kod nas onda da se igraju, ali onda što bi mogao grad i gospođa da vidi da se sredi taj prostor između dve stambene zgrade u Rasadniku. Evo, Zorane, povezaću vas sa Cecom, pa da vidimo na proleće stvarno blago menadžmentu pčelice s ovakvim saradnicima. Hvala, Zorane, sve najbolje. Odlično, ovo je divna ideja. Radi se u vrtiću Lane koji zaista nema veliko dvorište. Nema dvorište u kojem bi taj broj dece mogao da se igra i verovatno zato vaspitači vode decu na obližnje igrališta. Ali ovo je odlična ideja, radit ćemo na tome i sredit ćemo dvorište vrtića Lane. Hvala, Ceco, vidimo se nekom drugom prilikom. Najavljujemo i Zlatnu pčelicu i sve festivale, sada reklame, pa Sofija Rodić. Sofija Rodić je učenica trećeg razreda osnovne škole Ratko Vukičević i šampion je u brzom klizanju. Tu su medalje, mnogo medalja, a tu je sa nama i Sofija, tu je njena diploma. Dobar dan, Sofija, pa gde si ti? Čekaj, Žiko, 9:30. U školu? Da, bila sam u školi i sad sam došla.
E pa lepo. Gde si ti takmičila, šta si radila, tata nam je poslao neke snimke, pa da čujemo kako se stiže do ovih medalja. To su srebrne i bronzene medalje. Pa ja sam trenirala u Bugarskoj i u Beogradu na treninzima zato što ovde nemamo led i osvajala sam medalje zato što sam se trudila. A to je brzo klizanje, je li tako? Da. A kako si naučila, kako si počela ti to da radiš? Evo i snimke. Evo snimaka, izvoli, kako ste naučila to? Ja sam prvo počela da vozim obično klizanje na malim klizaljkama. I tako smo mi išli u Beograd i vidjeli smo klizalište. I mi smo otišli i vidjeli smo taj sport. I meni se taj sport sviđao i počela sam da ga vozim, da ga treniram. E, ovo je takmičenje, međunarodno takmičenje koje je održano u Beogradu. Hoćeš nešto da nam kažeš o tome? Budući mi je tata rekao da sve ti znaš. I da možeš sama da izneseš priču. Šta se to dešavalo ovde? Pa, ovo takmičenje na kome sam sada bila je bilo u Budimpešti, u Mađarskoj. Ja sam tamo osvojila treće mesto. Bravo. Na 222 metara, 333 metara, 500 metara i ukupno. A koliko? Samo par treninga napravilo u Budimpešti i Beogradu? U Budimpešti smo imali takmičenje, a došli smo u petak. Imala sam 5-6 treninga pred ovo takmičenje u Bugarskoj. I u Beogradu sam imala nekoliko treninga. Bravo, sa svega toliko. Pa ti da si imala ono što se kaže salo na raspolaganje, ti bi zlatu medalju donela. Da, samo da sam imala još nekoliko treninga, ja bi možda donela i zlatnu medalju. Zašto Sofija ovaj sport? Eto, da te pita Žika, zašto ne odbojka, zašto ne ritmička gimnastika, nego brzo klizanje? Nisam čuo još, da li još neko trenira ovaj sport u Nišu? Možda si jedina i to šampionka. Pa ja sam jedina, ali ponekad sa mnom idu i moje dve drugarice. Jel čekaš da se otvori ledena dvorana ovde u Čajiru? Pa... Jel voliš tamo da odlaziš? Da, volim zato što ne moram da putujem, a ipak imamo neko klizalište u Nišu. A kak ste učenici u školi? Dobra. Mislim, odlična, ali tako? Da, petice. Petice. Jel voliš školu? Da. A od sporta, pored brzo klizanja, šta još? Pa rolere vozim, brzovožnu rolere. A to ima veze jedno sa drugim, je li tako? Da, ima veze zato što su točkovi veći i cipela za rolere je plitka. I što još voliš ti da radiš? Pa... Možda se igraš sa lutkama? Ne više. Treći si razred. Ili pomalo? Pa malo se ponekad poigram s lutkama, ali više volim da se igram sa bratom. Jao, sunce moje, pa tako, tako. I lepše sa bratom, a... Jesi uspela brata da ubediš da on kliza zajedno sa tobom? Pa nisam ni morala da ga ubedim, on kad je video i on je sam hteo. A tvoji drugari iz škole, jel te pitaju nekad kad se vratila sa takmičenja, jesi nosila ti ove medalje u školu da vide drugari tvoji? Da, nosila sam. I šta oni kažu? Daj meni ja da nosi malo, je li tako? Pa ne, iako ja imam najviše medalje u odeljenju i moji drugari iz odeljenja i oni treniraju neke sportove. E, to sam čuo, to je sad moderno, koje sportove? Dečaci treniraju neki košarku, neki futbol, devojčice treniraju odbojku ili košarku. E pa to je lepo. Dobro, što bi želela sutra dan kad porasteš, Sofija, da budeš šampionka, je li tako? Jesi razmišljala o umetničkom klizanju, da praviš piruetu u vazduhu? Je li se sviđa to? Pa sviđa mi se, ali ne toliko kao i brzo klizanje. Bravo, bravo. Dobro, Sofija, poželit ćemo ti sve petice u školi, poželit ćemo ti još mnogo, mnogo medalja. Jednu zlatnu medalju. I šta je sledeće? Gde te vodi tata? Na koje takmičenje? Sledeće takmičenje je u Sarajevu, posle Sarajeva u Trentu, pa u Mađarskoj, pa opet u Mađarskoj, pa u Sloveniji. Blago nama i našem gradu sa ovakvim podmatkom, sa ovakvom decom. Sjajno. Sofija, hvala ti puno. Baš si me onako oduševila. Ovo je, dragi prijatelji, kraj našeg programa. Naravno, tu je još mnogo vesti i priča. Ne može sve, ali ostavit ćemo nešto od informacije za naš sajt tvzonaplus.rs. Pozdravit ćemo Altinu, Meku i Finu. Pozdravit ćemo LD, već znate,
Uvek vas sa velikim zadovoljstvom obaveštavamo da LD Plus i LD Solar predstavljaju LD uređaje. Evo ga, vidite, on je sa moje ovaj, leve strane. Ovo je osma generacija LD uređaja sa posebnom, ono što se kaže, posebnim dizajnom, originalna i najbolja. I o LD-u smo i ovog jutra govorili, ali govorit ćemo i narednih dana, ekonomičan, antialergijski, štedljiv. Već znate ono, 1 sat 15 sekundi pauze, 5 sekundi potrošnje i tako kada to se pomnožimo u sate shvatamo koliko štedimo. U 173 maloprodajne objekata u Srbiji ima u prodavnicama Svetlost, a sve informacije u sedištu LD-a u krugu elektronske industrije, Bulevar Cara Konstantina 84-86. Dakle, ovo su pravi konvektori LD sa ovim dizajnom, kaže, želim da naglasim, kažu iz LD Solara i LD Plusa, da je ovo jedina legitimna firma na svetu sa pravom da proizvode, distribuira LD konvektor. Ukoliko vam se nude plagijati, molim vas da nas o tome odmah obavestite kako bismo odmah preduzeli potrebne pravne lekove te zaštitili vaše i naše interese, kaže se u saopštenju LD-a, budući da su se preko oglasa pojavili neki LD uređaji za koje osnovano sumnjaju da nisu original iz LD-a. To je bilo sve. Želim vam prijatan dan i svako dobro.